Buba Mara je postala član Premier Taxi grupacije i lete u istoj floti. Premier Taxi grupacija je jedna velika porodica koja već više od 9 godina posluje i trudi se da svojim klijentima pruži najkvalitetniju uslugu. Ova taksi porodica je brojnija jer dolaskom Buba Mare broj njihovih vozila na ulicama Gornjeg Milanovca je porastao. Svakoga dana se trude da maksimalno ispoštuju svakog klijenta koji koristi njihove usluge. To su pokazali do sada na mnogo načina. Obezbedili su novi tim hibridnih vozila, obučili svoje vozače za svaku priliku, obezbedili aplikaciju za lakše poručivanje vozila. Da vam za vreme dugih vožnji ne bude dosadno, u udobnim i klimatizovanim vozilima dostupan vam je besplatno Wi-Fi. Pratite nas, uskoro predstavljamo nove projekte, kažu u Premier Taxi grupaciji. Premier Taxi je skoro 10 godina lider Moravičkog okruga u inovacijama i kvalitetu taksi prevoza. Ekološkim pristupom, povoljnim cenama i kvalitetnom i pouzdanom uslugom, Premier Taxi se u potpunosti odmakao od konkurencije. Sa višegodišnjim iskustvom i kvalitetom vozila Premier Taxi garantuje udobnu i bezbednu vožnju ka svim vašim željenim destinacijama.